5 ujutru je, mi se pakujemo da krenemo. To jest već sad je vjerojatno pola 6. Ustali smo u 5, evo ga Rogi. Rogi, što radiš? Punim telefone. Rogi puni telefone, pripremamo se da krenemo. Sad ćemo to ručkujemo i onda idemo u osvajanje. Mi smo spremni. Sad ćemo da krećemo. Polako je svanulo, doručkovali smo. Popili smo kafu, ali tako Rogi? Kafu sa kapućinom. Sa kapućinom. I spremni smo da idemo. Gde idemo danas, Rogi? Kranjska gora, a? Ali da bi prošli Kranjsku goru, izabrali smo put koji nam ni Google ne preporučuje. Ali dobro, preporučit će ti čim zađeš malo dalje. Ne brini se. Bili smo jedini u kampu, ovo nam se nikad nije desilo. Evo prazan plac. Šta si vidio jutros kad se probudio, kad si izašao iz šatora, pošto je bio mrak? Vidio sam, kad sam uperio svetlo sa glave u šumu, vidio sam one okice onako, sijaju i samo ako trepću. Pa šta misliš što je to bilo? Možda mačka ili sova ili nešto, ne znam. Ili vuk. Ili meda. Ili mali meda. Mali meda. Mali meda. Evo ga moj bajs. Ovdje mi je svetlo za glavu okačeno. Ovdje mi je merač brzine. Ovdje mi je svetlo. Ovdje mi je alkohol za pranje ruku. Svoje maramice. U ovoj torbici držim još jedne maramice. I aparat. I rukavice. I ovo mi je prednja torba koju držim svu kozmetiku. Najavljuju kišu danas, mi smo spremni da krenemo, evo, ima oblaka već sada, ali spremni smo da krenemo i nadamo se da imamo 20 km do početka uspona, do tog kao težeg uspona, tako da nadamo se da ćemo stići tamo bar do 10. I onda počinje uspon i nadamo se da će 4 sata biti dovoljno da se popnemo. Tako da cilj nam je samo da završimo sve pre kiše, zato što se popnemo, kreće spust ako krene kiša, dok silazimo dole možda bude jako klizavo i opasno, tako da moramo pre toga da završimo dok još nije počela kiša. Evo gdje mi danas idemo. Tamo negdje. A već smo, nismo ni krenuli, već smo stali 10 puta. Čas je hladno, čas je toplo. Piški mi se, kaki mi se. A ti snimaš ovako? Prešli smo nekih 12-13 km. Idemo do gradića Trenta. I evo stali su pored ove plažice. Prelepo voda, bukvalno bistra. Challenge je da osvojimo ono tamo, sunce ti Božje, ima da crknemo. Sreća, pa ne moramo ovdje bajsevima.
Ušli smo u prodavnicu. Nije radila velika market veliki ispred kampa. Još je bilo rano i kao idemo mi dalje, ovdje ćemo da odemo u prodavnicu. Znači ovdje je sve preskupo. Uzeli smo plazmu. Plazma je bila, ne čekaj, tipa najskuplje jabuke ikada. Mislim da su 2 jabuke bila 300 dinara, ali tako nešto. 200 dinara je. A brate, kad je ovo zabi? Jedina prodavnica u krugu od 50 km. Ali opet nije okej. Mislim, šta da radim? Gladni smo, no nemamo ništa od hrane. Jedemo, dolazi neka žena pita. Kao, kaže, šta kaže, do you speak English? Mi kao da, kaže ona, kao, ili idete gore, mi kao da, kaže, sa ovim biciklama. Mi kao da, kaže ona, respekt. Oni ne znaju šta ih čeka. Da. Kao, jeste vi sigurni da ćete idete, prešli smo 20 km, 22 km i sad smo bukvalno u podnožju Triglava i sad kreće penjanje. Hoćemo popijemo negdje kafu na brzinu, možda i mi sami da skuvamo, ali nemamo mleko. Ideš bre čoveče u zadnjicu, tamo ti je super. Sad smo na 645 metara nadmorske visine, a treba da stignemo na 1700. Kakav je osjećaj, Rogi? Pa, nismo još ni krenuli, ali... Ali je strava. Sreli smo neku ženu, pošla je, pa da se opet zaustavila, da nam kaže da je bila juče tamo i kaže da je kolima prošla i da je do gore put super, ali je dole kao malo zeznut. Za dole mora da rade kočnice. Ali svakako će da radi. A dobro, vidjet ćemo. Ima da istrušimo kočnice. Prvi kilometar gotov. Već smo stali. Skidaj se, oblači se, skidaj se, oblači se. Mi treba se popnemo tamo gore. Gdje treba se popnemo? Tamo gore vidim neku bankinu. Ne znam da li će se vidjeti na kameri, ali... Uglavnom, da, tuda se ide, preko ovog brda. Vidjet ćemo. Evo, popeli smo se na 800 metara nadmorske visine. Još samo toliko. Mogu sam prejeli, kad smo počeli se penjamo, baš smo jedno 5 km, 6. Ne znam, nisam broj. Ne, izvini, prošli smo 4-5 km od kada smo počeli se penjamo. Evo, nema 14 stepeni. Dvoje ljudi je bilo u fazonu kao bravo, kao respekt. Mislim da je to kao šta li nas čeka kad su tako reagovali. Let's find out. Da.
Sve što smo do sada radili je bila priprema za današnji dan. Baš je teško. Ali je dobro. Mislim, baš sad pričamo da smo prvi dan ovako išli. Da nam je ovo bio prvi dan. Ne znam da li bio ali ajde, kao sad smo bar noge zagrijali pa ćemo prvi. Biciklama nam malo odmaraju, pit stopu, pa treba onda posle se penju gore, pa opet gore i sve tako dok ne osvojimo valjda ovu planinu. Hiljadu metara visine, popeli smo. Ja malo guram, malo vozim, ali okej, teško je. Teško je. Moram žvaku da žvaće zbog rušice. 1325 metara. Kako se osjećaš? Jedva gledam. Mislim da će, zatvaraju mi se oči, mislim da sam jako umor. Još malo, ostalo nam još 3 km. Još, ostalo nam je još, da, još 3 km. Najgori period, verovatno sad kreće. Sad me uhvatio najgori period. Da. Zato što ovako idem na ugušen i da vozim, samo guram bajs i ovako zatvaram oči koje malo samo da priletim. A ovi ljudi što idu, biciklisti nemaju ni prteg ni ništa, vidi se profi, to, brate, već su 3 puta se popeli gore, mi ne možemo ni jednom. Ali ne vredi, mnogo smo teški, baš idemo lagano. A stićemo. Stići ćemo do pola 3 valjda. 3. Još 2,5 kilometra. Roge, smo mi došli odande dole. Znači to je ova dolina. Ja mislim da je ovo dole taj Tomlin. A čovječe. Vidi se na kameri kao tačkica neka. Ali nismo stigli na kraj. Ima još 2 km. 1580. Još 500 metara do kraja. Još samo 500 metara do kraja. Mrtvi smo, bukvalno guramo, nema šansi, ja jedva guram, ti? Pa i ja, ali... Baš je strmo sad pred kraj. Evo tamo negdje je vrh. Samo se popnemo, htjeli smo da pravimo gulaš na vrhu, ali vreme se nešto... Vreme nas nešto zeza, pa idemo mi što prije da siđemo dole. Ne bi ja pravio. Uglavnom, ja sam 70% uspio da vozim. Ja sam 70% uspela da ne vozim. Ne mogu, ja ne osim više noge. Samo još 500 metara i to je to. Bilo je dobar izazov. Bukvalno jedna od najtežih stvari što se tiče biciklizma koju smo uradili. Jeste najteže. Ovako nešto, ne znam. Mislim, težak je i durmitor, ali za durmitor nismo imali prtljak, to je razlika. Da. Većinu vremena smo vozili, a ovo sam morala da guram, baš mi je bilo teško. Ali nema veze, okej je bilo. Mislim, nije bilo je brutalno za moje noge, ali sad kad znam da se približava kraj, onda sam u fazonu, ajde, samo još malo, samo još malo! Još 300 metara, ajde. 300 metara? Joj, vidjeli smo sad gore čoveka. Ide gore, brate, baš ga briga, ono.
Popeli smo se na vrh, uspjeli smo. Bravo, Rogi. Jo, evo mene. Mnogo je hladno, morali smo da se presučemo. Skroz sam bila mokra, a ovdje, znači ne znam da će se čuti išta. Duva vetar, bukvalno nosi kamenje. A? Ma jak, a? Ajde, stavit ću. Ajde. Kad si ga... Znači ovdje izgleda kao da će smak svijeta, Sad ide, možda čak i teži deo, spust. Mislim opasniji. Teže je bilo penjanje. Ajmo! Upozoravali su nas na ovaj put i ja sam mislila bukvalno da će biti kamenčuge onako kao za mountain bike staza. Mislim, ovo je skroz ok, samo na tim prevojima i to je to. Valjda će do kraja biti ok put. Ajde, Rogi, piče, da te snimam. Mislim, strmo je, ali kao preživet ćemo, ajde. Daj Bože. Ajde. Evo mi se spuštamo dole. Hit, koja je promjena vremena. Tu je ovčice. Bile su nam preprečile put, ali su se pomerile. Gledaj kako su lepe. Ja, kako je njima lepo. Uživancija. Uživancija. Kaže Rogi da žvaće žvaku kao ja. Par sati kasnije sabiram utiske. Došli smo u smeštaj i dobro što smo došli u smeštaj zato što napolju je krenuo neki pljusak. Ja sam se nešto prehladila. Pa kao ajde. Sutra nam je neki plan možda da idemo dalje na Bled. Međutim, jako smo umorni. Baš komentarišemo, nije nam bukvalno do života. Stigo nas je sav umor od cijelog ovog putovanja. I sad mi smo samo da odvaramo.